Pa u današnje vreme znate da je zahvaljujući Novaku, Ani i Jeleni tenis doživeo onako veliku ekspanziju u Srbiji i zahvaljujući njima mi imamo veliki broj dece koji danas žele da igraju tenis i ne samo dece nego i odrasli koji žele rekreativno da se oprobaju u tenisu. Tako da danas biti teniski trener u Srbiji je možda jedno od, onako, od atraktivnijih zanimanja. Pored toga, kao što ste rekli, radim kao predavač na svim seminarima za edukaciju trenera u Teniskom savezu Srbije. Ovde... I šta još? I tu nam je naša Nada Tara. Stigla je Tara, jedna devojčica, 7 godina Tara. Ovi ovde pehari, sad ćemo zamolimo Zorana da zoomira ovih nekoliko... Šta, gde si osvojila ovo, molim te? Pa, ovaj prvi ovde je za treće mesto na narandžastom nivou iz kluba. Pa, ti nama da objasni šta to znači narandžasti nivo? Je li to pa, po godinama ide? Pa, po godinama i po rangovima. Po rangovima. Da. Onda ovaj par njega je iz Novog Sada. Prvo mesto, da, isto narandžasti nivo. U Meridijani, ovaj ovde najveći je... Koliko on ima pehara, 4 ili 5? 5. Ovaj najveći Šapca, čevi je kup prvo mesto, isto na narandžasti nivo, ovaj malo niže njega. Je ilmak mini liga drugo mesto na crvenom i ovo je treće mesto klubskog turnira isto na crvenom. Tanja, ovo dete, ova devojčica, ona sparinguje s vašim igračem Vukom. Tako je. On je danas odsutan van Beograda, inače bi i njega doveli. Tako je. Tanja, ti znaš Vuka? Da. Jel igraš sa njime? Da. Jel on bolje od tebe? Slično to, pa. Slično. Kako kada? Evo, pitamo da pitamo doktorku. Evo. Pa, moram da priznam da su Vuk i Tara možda dvoje najtalentovanije dece u svojoj generaciji. Kako Vuk u muškoj konkurenciji, tako Tara u kategoriji devojčica. Vuk još uvijek igra na tom crvenom nivou, Tara je prešla na viši rang, na narandžasti nivo. Često sparinguju, kao što je Tara rekla, nekada pobedi ona, nekada ona, ali bitno je da vole tenis, da se trude na treninzima i sigurno će jednog dana biti u samom svetskom vrhu. Ja im prognoziram takav put neki. Tara, ti pratiš ove devojčice velike, Jelenu, Anu, onda ovu novu devojku što se pojavila, preziva se Jakšić, jer tako? Nisam bavila. Ali Anu i Jelenu pratiš? Da. Pa za koga navijaš? Pa kad igraju Anu i Jelenu za nijednu. Kako da nijednu? Pa kad igraju Anu i Jelenu, da. Jedna protiv druge, kao što sad igrali, tako? Da. U Stuttgart su še igrali dve. Da. I navijala si? Za obe si navijala. Da. Za tenis, za lep tenis. Za lep tenis. Reci mi, da nam objasni šta je ovo medalje, si silna osvojila? Da, sad ja ne znam tačno koja je. Ali to su medalje s kojih takmičenja? Da, pa neki su sa beogradskih, ovo je u Vršcu, ovo je, ovo ne sećam se odakle, imam jednu medalju... Ko bi zapamtio tih silnih medalja odakle? Imam jednu medalju za Musavić. Tudi mislim da je to ova. Dobro. Nije. Neko od njih... Čuva, ti meni reći, imaš 7 godina. Da. Ideš u školu? Da. Koji si prvi ili drugi razred? Prvi. Prvi razred? Da. Jer trpiš škola? Jer te stigneš da učiš? Da. A koliko toliko dana provedeš na terenu? Pa vikendu. Treniram veoma često. Što znači to veoma? Svaki dan? Da, skoro svaki dan. Skoro svaki. Ko je tvoj trener, da kažemo? Grigorije Brković. Kako? Grigorije Brković. Brković. Da, i Maja, ne znam, prezime. Pozdravimo Maju i Grigorije. Da, pozdravimo oboje, tako? Da im kažeš da nas gledaju sljedeći put kad budeš... Napunjela 8 godina i budeš ići na neko međunarodno takmičenje u planu? Pa... Treba da vratimo nešto. Jeste, ali trebam da idem na taj viši nivo zeleni, da bi išlo u neku drugu zemlju. Tek u starim kategorijima, postoje međunarodni turniri. Tako je, na ovim crvenom i na narandžastom
klasnom nivou su samo nacionalne trupe. Možda što nam kažeš, to je interesantno za onu decu koja te sad gledaju. Kada ostaneš ujutro? Koliko spavaš? Ne znam. Ko te probudi? Tata, mama ili sestra? Vidim da je došla sestra, starija je gore. Čekate. Reci mi šta doručkuješ? Doručkujem uglavnom neki sandvič ili višli ili pa nekad mama spremi palačinke ili ona... Sa kremom ili sa džemom? Da. Evo na protoka Nada te pomaže. Pa moram da je pomaže, ono je crne. Reci mi, a ručak? Ručak? Jer kod kuće ručaš sa kašikom ili ne? Čorbicu. Pa imamo čorbicu i meso, pa nekad imamo samo čorbu s kremama ili... Tako, kako kad? A da ti jedeš spanač? Onak. Moraš da ga jedeš da mišiće graješ. Opaj da ima mišiće. A reci mi o tečnosti, piješ vodu, piješ sokove, voće? Ovi mali paketice i pomporađu kod kuće. Pijem sirup od ove, kad se razvaši, to moja baka pravi. Pozdravimo i baku. Da pozdravimo baku? Da. Reci, bako zdravo. Zdravo vam. Jesi ti dobar džak? Da. Imaš sve petice? Da. Pozdraviš svoj razred? Da. I da nam dođeš ponovo. Ja bih još samo nešto rekla, da sport iziskuje zaista puno novčanih i sredstava, to su putovanja, to je oprema, to je zaista mnogo stvari koje treba uklopiti. Nažalost, mi živimo svi u nekom, da tako kažem, blagom siromaštvu i trebalo bi sportiste, pogotovo ovako malu decu, motivisati za dalje zbog toga što nema dovoljno para za ta takmičenja i za sve i ljudi dobre volje. Motivišete ovu decu, bolje je da motivišete ovakvu decu koja su vredna i koja nešto znače nego decu koja rano krenu put neke stranputice, put supstanci, put alkohola, lošeg uspeha u školi. Evo, čuli smo od Tare da on je i dobar đak, da je sve postiže i evo, mi smo uživali, zaista ja sam bar uživala u ovako malom detetu koje je osvojilo ovoliko pehara i ovoliko medalja. Veliki uspjeh. Hajde, gospodinice, doktorko tenisa, prokomentarišite ovo. Ovo je veliki uspjeh, stvarno, i moram da pohvalim ovaj sistem takmičenja novi koji je uveden za mlađe kategorije. Baš ovo što je Tara pričala, taj sistem takmičenja koji je prilagođen uzrastu koji ranije nije postojao. Ranije su deca sva igrala na velikom terenu, sa velikim reketima, sa teškim lopticama, i tako da nisu ovako rano mogli da postižu uspehe kao što ova deca danas postižu. Dakle, ITF je uveo taj novi sistem koji je prilagođen uzrastu i tako da su dimenzije terena, loptice i reketi prilagođeni. Tako da imamo, znači, taj crveni nivo koji je prvi nivo za nivo do 7 godina, zatim ovaj nivo štigra Tare između 7 i 9 godina, narandžasti nivo, i kasnije deca prelaze na zeleni. I da tako kažem. Bilo veliki reket za nju, vidite koliki je reket. Pa nije, ovo je pravi reket za nju, to je reket od 25 inča koji je prilagođen za njen uzrast. Ana Ivanović igra isto toliki reket. Ne, Ana Ivanović igra sa reketom od 27 inča, znači za reketom koji je za 2 inča gužio od ovog reketa.